Takozvani Amber Alarm je sistem za brzo oglašavanje o nestanku dece, čijim aktiviranjem se pristupa momentalnom preduzimanju niza radnji u cilju njihovog pronalaska, u saradnju svih nadležnih organa, medija pa i samih građana. A njegovo uvođenje predloženo je u isključivom cilju zaštite dece, budući da je protok vremena od nestanka deteta pa do otpočinjanja aktivnosti u cilju pronalaska od krucijalnog značaja. Ovaj mehanizam brzog oglašavanja nastao je 1996. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Naziv je dobio po Amber Hagerman, devetogodišnjoj devojčici iz Teksasa koja je 1996. godine oteta dok je vozila bicikl. Posle 5 dana pronađena je mrtva. Pretpostavka je da je upravo manjak informacija, odnosno manjak obaveštenosti građana, potencijalno doprineo neuspehu u ranijem pronalasku Amber. U današnjici ovaj alarm se uspešno primenjuje kako u Sjedinjenim Američkim Državama, tako i u većini evropskih zemalja. Ono što je najvažnije jeste da se pokazao uspešnim u više od 90% slučajeva otmica dece. U utorak, 26. marta, Amber Alarm prvi put je aktiviran u Srbiji nakon nestanka dvogodišnje devojčice iz Bora, Danke Ilić. Detalje o nestanku i potrazi sa lica mesta čućete večeras, a u nastavku emisije govorimo i o humanitarnom radu Tamare Misirlić, koja, sakupljajući pomoć, je uspela da pomogne 190 porodica širom Srbije. Počinje Crna hronika, ja sam Jelena Pejović. Dvogodišnja devojčica Danka Ilić iz Bora nestala je utorak u 13:45 u naselju Banjsko polje. Nakon što je prvi put u Srbiji aktiviran Amber Alarm, nakon što su pripadnici policije i svi građani koji su bili uključeni u istragu detaljno pregledali teren, fokus se proširio ka roditeljima, njihovim kontaktima, proveri telefona i poligrafskom ispitivanju. Kako je tekla potraga? Koje okolnosti su bile sumnjive? Šta su izjavili meštani? Čućete od Slađane Nedeljković sa lica mesta. U utorak 27. marta oko 14 časova u Banjskom polju nestala je dvogodišnja Danka Ilić. Devojčicina majka je, kako kaže, ušla u kuću da svom trogodišnjem sinu da vodu, a sve vreme devojčica je bila ispred kuće. Kako je izjavila devojčicina majka, nakon 2 minuta, kada je izašla, ćerke više nije bilo. Ona je o svemu obavestila svog supruga i on je zajedno sa njom pokušao da potraži devojčicu. Međutim, kako nije bilo ni traga, ani glasa od devojčice, devojčicina majka je oko 13:45 časova obavestila policiju o tome da je njena ćerka nestala. Ja sam oko 15 do 2, ne mogu sad tačno propisati, kolima sam odvezao Kevu na stanicu i vidim tu jedna devojčica, ali okrenuta leđima. Kad se vratim, komšija kaže, ali si previdio neko dete, kaže, izgubljeno. Kog te da radim, dete izgubljeno, tamo posao. Ma kaže, bre, komšija kaže, odozgovni, kada ja pogledam, već policija pretraže ovo brdo iznad. Gore su nam rekli da je viđeno na onu stranu, međutim kad sam se vratio, komšija je rekao da ga je vidio na moje dvorište, ja sam na moj ulaz. Ja sam odmah pogledao u pesak da se nije igralo. Nisam našao tragove da se igralo dete. Kad sam ja došao, majka je bila, ne znam, i ona je bila usuzana isto kao i baba, ali baba je više bila pitrošena. Tad su baš kasnije, ona je cijel dan plakala u kolima baba. Uveč je hitno došla da li je lek za smirenje, zato što visok pritisak je bio. Kasnije su je mati odveli u hitu, sada dalje ne znam ništa. Tada je po prvi put u Srbiji aktiviran Amber Alert ili sistem Pronađi me, koji je od prošle godine usvojen u našoj zemlji. Nestala oko 13:45 u naselju Banjsko polje. Ukoliko imate bilo kakve informacije, odmah pozovite policiju na 192. Po prijavi nestanka, policija je došla na lice mesta, a u potragu za Dankom Ilić učestvovalo je oko 500 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, vatrogasaca, spasilaca,
lovačkih ekipa, ekipa Gorske službe spasavanja i svi meštani su učestvovali upravo u ovoj potrazi za nestalom devojčicom. Takođe, ovu potragu te noći otežavala je kiša i neprohodan teren oko kuće gde je devojčica poslednji put viđena. Mi smo onda organizovali lovce, došli smo pred lovačko udruženje i onda smo došli u Banjsko polje, jedni smo išli, znamo koji put ima da bi se spustili u Banjsko polje. Onda do uveče smo bili, kad su uveče rekli da trebamo da napustimo, ostaće samo milicije, vatrogasci već koji sve treba da stanu. Mi smo sve pretražili da znamo da koje staze ima, kako već. Sišli smo ovde dole, ništa nismo uočili, nismo videli ništa. Sve to išlo u saglasnost policije je tu bila, znači prvenstveno policija vodila svu tu akciju i oko 8 sati su nas policajci povukli iz šume da bi mogli dronovi sa termovizijskim kamerama da rade svoj posao, psi profesionalni i tako dalje. Nakon 27 sati neumorne potrage za dvogodišnjom devojčicom, Ministarstvo unutrašnjih poslova obustavilo je potragu oko kuće gde je devojčica poslednji put viđena, tačnije na površini od 10 kvadratnih kilometara. Rečeno je da je istraga krenula u drugom smeru. Ubrzo se u javnosti pojavila dezinformacija da je dvogodišnja Danka Ilić pronađena živa i zdrava, zbog čega se oglasilo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, koje je istu informaciju demantovalo. Ministarstvo unutrašnjih poslova povodom slučaja nestanka dvogodišnje devojčice Danke Ilić u Banjskom polju apeluje na medije da ne objavljuju neproverene i netačne informacije, jer na taj način ugrožavaju istragu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova intenzivno rade na pronalasku devojčice, kao i na utvrđivanju svih činjenica i okolnosti u vezi sa njenim nestankom. Roditelji dvogodišnje Danke saslušani su u policiji, a majka je odbila poligrafsko ispitivanje jer je, kako kaže, u drugom stanju. Takođe, policija je nastavila da ispituje roditelje dvogodišnje nestale Danke Ilić, a u javnosti je osvanula i informacija da od ključne važnosti za ovu istragu mogu biti pre svega veštačenje telefona nestale devojčice koji je uzet od strane policije, veštačenje baznih stanica u periodu kada je devojčica nestala, ali i vreme kada je prijavljen devojčici nestanak. Iako je potraga na terenu oko kuće gde je devojčica poslednji put viđena obustavljena, raščišćavanje terena je uveliko trajalo. Na terenu su, pored ekipa policije, bile i vatrogasne jedinice, jedinice Gorske službe spasavanja, ali i dovezena su tri bagera koja su čitavog dana, ali i noći raščišćavala teren, ne bi li se na neki način došlo do nekog novog dokaza koji bi mogao značajno da potpomogne potrazi za dvogodišnjom devojčicom. Tada je osvanula informacija da je u dvorištu kuće gde je devojčica poslednji put viđena pronađena rupa u zemljištu koja je povezana sa tunelima dugačkim 10 kilometara koji vode do rudnika. Takođe, na teren su pored ekipa policije došli i gradonačelnik i zamenik gradonačelnika Bora, ali i ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić, koji je nakon što je završio nadgledanje terena, kako nezvanično saznajemo, otišao u policijsku upravu u Boru, gde su već prethodna dva dana saslušavani roditelji nestale devojčice. I nakon više dana neumorne potrage za Dankom Ilić, ona se i dalje nastavlja, a mi se nadamo da će sledeća vest koju budemo doneli u javnost biti da je devojčica pronađena živa i zdrava. Do tada sve informacije koje se pojave u medijima moraju biti proverene, apelovali su iz Ministarstva unutrašnjih poslova.
Nekada u najtežim životnim okolnostima i kroz teško detinjstvo stasavaju najbolji karakteri, ljudi velikog srca. Jednom je i ona bila odbačeno stigmatizovano dete zbog problema sa kojim je rođena. Iako je kao karatiskinja ređala uspehe, imala je utisak da je pre njenog talenta i posvećenosti sportu vidljiv problem koji nosi. Noseći svoje traume, donela je odluku da bar malo smanji bol ne samo dece koja rastu u teškim uslovima, već i odraslih ljudi. Sa nepunih 18 godina kao srednjoškolka odlučila je da počne da odvaja prvo od svoje užine, a zatim od stipendije, da bi pomagala drugima. Danas gospođica Tamara Misirlić ima svoju humanitarnu organizaciju i do sada je pomogla preko 190 porodica širom Srbije. Tamara je večerašnja gošća. Tamara, dobrodošli u emisiju Crna hronika. Hvala što ste se odazvali. Hvala vam puno na pozivu. Tamara, neverovatna priča, neverovatna snaga volje. Nepunih 17 godina srednjoškolka, kandidat za đaka generacije. Vi dolazite na ideju da osnujete svoju humanitarnu organizaciju koja sada već broji i članove i zahvalne ljude širom Srbije, kao što sam rekla, preko 190 porodica. Ali Tamara, hajde da krenemo prvo od vašeg detinjstva. Vi ste kao mala devojčica bili označeni od strane ne samo svojih vršnjaka. Slušali ste i jako teške i ružne komentare odraslih ljudi iz vaše okoline. Tako je. Rođena sam sa po 6 prstiju na nogama i na rukama i bilo je vidljivo. A bilo je i teško iz razloga što me je to bolelo kad sam nosila patike i morala sam da idem u papučama. Tako da ta neprijatnost koju sam doživljavala kada neko dete stane pored mene, pa kad me pita zašto ti imaš po 6 prstiju, a šta se to desilo, je li to moguće? Pa kad odem na neko takmičenje, bavim se karateom, moramo da sizujemo bosi na turniru i ponovo stane neko dete pored mene, tu su bila deca iz cele Srbije i iz inostranstva. I onako stanu i gledaju moje prste, broje moje prste više puta. To je bilo tako neprijatno. Evo i sad kad pričam o tome, ja drhtim. Pa me i oni pitaju, a zašto ti imaš po 6 prstiju? Pa su tu bili i stariji ljudi, i sudije, i treneri. A ja sam samo bila neka nemoćna devojčica koja onako stajala i trudila sam se da to sakrijem, onako sam skupljala nogice da se to ne vidi, ali nažalost videlo se. Borila sam se i danas mi nije jasno kako sam uspela da se izborim s tim i da godinama idem po svim tim turnirima i da se toliko dugo bavim sportom, da ostanem u tome bez obzira na sve što mi se dešavalo, ali ipak nakon svega ja mislim da je to bila neka Božja volja i da mi je Bog dao snage da izdržim sve to. I evo danas ja sam trener i svoju decu vodim pravim putem i učim ih pravim stvarima. Tamara, Božja volja, vaša čelična volja, imati svest sa 17 godina kao adolescentkinja da je nekom drugom potrebna vaša pomoć, odvajati od sobstvene užine, kasnije od sobstvene stipendije na ekonomskom fakultetu da biste pomogli drugima. Za to ne da je potrebno samo vaspitanje, možda i te teške okolnosti u kojima ste odrasli, takva vrsta komentara i trauma. Potrebno je i jedno, rekla bih, lavlje srce. U kom trenutku donosite odluku da ćete imati tu životnu ulogu da pomažete drugima, da dajete svoju energiju u sve to? Ko vas je inspirisao? Ko je bio prvi slučaj? Imala sam 16 godina kada sam pročitala priču o jednoj devojčici koja je živela u porušenoj kući. Tada kada sam videla njenu sliku, ja sam osetila neki bol. To i danas ne umem da objasnim i
Danima sam razmišljala o tome i pre spavanja i o svemu. Igrom slučaja ta devojčica je živala nedaleko od mene na nekih 45 minuta, sat vremena. I ja sam došla na ideju da od svoje stipendije i novca koji su mi davali roditelji kupim toj devojčici ono što bi je obradovalo. I tada sam rekla roditeljima da li možete mene da vozite kod nje, da želim da je vidim, da joj pomognemo koliko možemo i oni su pristali. Evo i dan danas oni su moja najveća podrška i tada se to sve desilo. Ja naravno nisam imala tada u planu da ću se baviti humanitarnim radom, da ću jednog dana osnovati fondaciju, ali nakon te priče ja sam aktivno počela time da se bavim, da delim apele, pa je posle sledila druga akcija. Gradili smo kuću jednom deki koji je živeo u porušenoj kući. Ja sam tada imala 17 godina i sa 17 godina sam i izgradila prvu kuću iz temelja. To je jedna lepa priča iz razloga što kada sam ja došla prvi put kod njega, on mi nije verovao. Ja sam, kada sam videla ono stanje da je deka živa u porušenoj kući, njemu obećala da će dobiti novi dom. I on me gledao onako nepoverljivo, kao došlo je neko dete da sada meni gradi kuću. Ja sam to odmah videla, ali nisam mu se ljutila. Imao je puno pravo da tako misli i bilo je jako teško. Ja sam počela, imali smo negde oko 1000 evra. To je bilo ništa za izgradnju kuće i trajalo je 6 meseci. Pravila sam kolače, prodavala sam kolače, ljude sam uključivala na razne načine u školi i na kraju se javila jedna divna žena koja evo nakon 5 godina i dalje prati moj rad i pomaže mi u svemu i tako smo deki izgradili kuću i on je i dalje tamo i dalje je srećen, zdrav i ja ga obilazim kad god mogu. Evo i dok pričamo o ovom trenutku, imamo priliku i da vidimo deku. Videli smo, čitava ta Instagram zajednica imala priliku da vidi taj snimak. Tamara, sada ste rekli i da gospodin kome ste izgradili kuću u datom trenutku kad je video vas, dete ispred sebe, mladu devojčicu, da nije mogao da veruje na vašu datu reč i to samopouzdanje da ćete mu podići kuću. Kako ljudi reaguju kada tražite pomoć? Pogotovo tada, pre par godina, pre nekoliko godina kada ste imali svega 17-18 godina. Pa tada iskreno su bili jako nepoverljivi jer sam ja bila mlada, imala sam 16, 17, 18 godina, baš sam bila devojčica. Ali eto, sada me već svi znaju i sada me svi čekaju raširenih ruku i ja vidim da mi veruju i da se nadaju i da veruju da ću im pomoći i u mnogim ljudima vidim da sam im ja jedini spas i to je ono što mi daje snage da uspem u svemu tome iako je put trnovit, iako je sve to jako teško i ima mnogo prepreka, ali eto, do sada nisam imala slučaj da neka priča ostane nezavršena. Sve je onako sa srećnim krajem. Tamara, 190 porodica širom Srbije kojima ste pružili najrazličitiju vrstu pomoći, počev od finansijske pomoći u hrani, u garderobi, u materijalu za kuću. Koja priča je bila najpotresnija i najteža? Mnogo je potresnih priča, ali evo, nedavno sam imala dve priče koje su me onako baš potresle. To je deka Mile, o kome sam sigurna da zna cela Srbija. On je živeo sa miševima, sa zmijama, zaista u strašnim uslovima. Jeo je brašno i vodu. Ta njegova rečenica je baš i potresla Srbiju i mi smo veoma brzo uspeli da završimo njegov dom. Sada ima sve uslove. Bio je i na lečenju, dobro je i evo baš je pre par dana bilo njegovo useljenje, ali nedavno sam imala još jednu priču. U pitanju su sestre Dimitrov iz Dimitrovgrada, na putu prema Staroj planini se nalaze. Ono sam prvi put u životu videla da žene spavaju sa ovcama u istoj prostoriji, nemaju ni krevete, spavaju bukvalno na zemlji, na malo ispod njih je slama sa ovcama, čak imaju i pse u prostoriji. Ja sam ih pitala zašto je to tako, zašto spavaju sa životinjama, jer zaista to nikada nisam videla. One su mi rekle da im je žao da ostave životinje, da kisnu i ta prostorija je jedina koja se nije srušila i eto tu su svi zajedno i kada kuvaju
hranu kuvaju i za životinje i za njih i jedu isto. Zaista potresno, ali verujem, to jest sigurna sam da će i to biti na kraju jedna lepa priča, zato što evo već dva dana je prošlo, ali već imamo u planu da njima izradimo montažnu kuću gde će imati sve uslove i potrudit ćemo se da to bude u što kraćem periodu. Ja sam imala slučaj pre godinu i po dana, priču o devojčicama Anđela i Valentina. One su živele sa bolesnim roditeljima takođe u šumi, u jezivim uslovima. I ta porodica me isto dugo čekala, ali kada sam došla, ja sam u njihovim očima videla da su oni videli neki spas. I zaista je to bilo tako. Za dve nedelje mi smo njima obezbedili novi dom i eto, lepo je što te devojčice i dan danas, eto, sada su one i velike, kada se setim kakve su bile prvi put kada sam ih upoznala, mršave, u crnini, tužne, razočarane, tako male, a bez ikakve nade, sada su jedne prave devojčice, srećne, dobri đaci u školi. Stvarno sam srećna i eto to da me nisu zaboravile. Gotovo svaki drugi dan one meni pišu dobro jutro Tami, laku noć Tami, kako si, uvek čestitaju svaki praznik, čujemo se. I eto tada znam da sam zaista pomogla pravim ljudima, jer zovu me čisto onako da me pitaju kako sam, šta radim, a danas retko ko to radi. Sve se svelo na neki interes i zovemo jedni druge ukoliko nam nešto treba. Kada me se sete ti ljudi kojima sam pomogla u tom trenutku, nema veće sreće za mene. Tamara, kada kažete danas se svelo na to da zovemo ljude isključivo kada nam nešto treba, vi ste jedna u milion da imate takvo srce. Kakva je okolina prema toj deci i ljudima koji tako žive u tim uslovima, koji putuju 2,5 sata do škole, peške, deca ili ljudi koji nemaju posao? Okolina je surova, to ja mogu da kažem iz iskustva, a i ta deca meni govore. Ja sam imala priliku da čujem da sa decom ne žele da se druže zato što nose pocepanu odeću, pocepanu obuću, što nemaju dovoljno sredstava, što žive u lošim uslovima. Dakle, ta deca su takođe iz tih razloga odbačena. Ja imam svoj karate klub sada, radim sa decom i imala sam i jedan primer u klubu koji me je toliko dotakao. Videla sam, primetila sam da je jedan moj učenik bio na meti ismevanja i da su ga deca odbacivala. Uvek kada ja kažem ajmo sad nađemo para, radimo vežbicu u paru, on je onako stajao sa strane, sam, tužan, i videla sam u njemu svoju sliku. To me je toliko dotaklo, povredilo, slomilo. Umalo nisam zaplakala na treningu. Tačno sam i videla i koja deca su akteri svega toga i tako mi je bilo teško u tom trenutku. Nisam znala šta da radim, kako da to sprečim, i rekla sam toj deci da ostanu nakon treninga 15 minuta i samo sam rekla sebi: Tamara, smiri se, pričaj sa njima, da prvo probamo pričom. I onda sam ja toj deci ispričala svoju životnu priču, da sam ja tako stajala sa strane, da sa mnom niko nije hteo da se druži, da nisam imala prijatelje, da nisam imala drugove, i deca su to nekako shvatila. A verujte mi da sam bila toliko ljuta, da sam bila spremna na to da ukoliko se njihovo ponašanje ne promeni, da ih udaljim iz kluba. Jer ja kada sam krenula da to sve radim, rekla sam sebi da nikada neću dozvoliti da se u mom klubu neko dete osjeća kao što sam se ja osjećala na treningu i na takmičenjima. Tamara, kada zatičete ljude u takvoj situaciji, u takvim uslovima za život, da li postavljate pitanja
opštini gde ste zatekli tu porodicu ili centru za socijalni rad? Moja humanitarna fondacija radi isključivo po principu humanosti. Mene zaista ne interesuju druge ustanove i to me jako pogodi kada neki ljudi pokušavaju da moj rad i moju fondaciju mešaju sa politikom. Jer ja zaista nemam nikakve veze sa tim. Ja sam ovo krenula da radim čistim srcem sa 16 godina i nemam nikako u planu da se u bilo u kom trenutku umešam u politiku. Želim da se držim ovog puta, a mogu da kažem da ja živim u Srbiji i kao građanin Srbije poštujem svog predsjednika Republike Srbije. To mi je i dužnost kao odgovornog građanina, a sve ostalo mene ne interesuje i verujte mi sad nešto da me pitate u vezi sa politikom, ja ne bih znala da odgovorim jer sam totalno van toga. Tako da zbog toga i postoji moja humanitarna fondacija da pomognemo tim ljudima. A zašto nisu pomogle ustanove, socijalne službe, opštine, to me nekako zaista ne interesuje i baš ne volim da tu mešam prste. Isključivo se držim humanosti, humanih ljudi. Naravno, ja uvek napomenem da sam otvorena za bilo koju vrstu saradnje sa bilo kim, ukoliko je ta saradnja korektna. Tamara, pretpostavljam da od svih humanitarnih akcija koje ste izveli, negde vam je teško da možda izdvojite koja je bila najpotresnija ili najlepša, ali ono što se lično meni urezalo u sećanje bila je Zlatokosa, devojčica kako ste je prozvali, koja je faktički živela u šumi sa roditeljima i 2,5 sata putovala do škole. Tako je. Reč je o Zlatokosi Anđeli. Ona je živela u šumi sa roditeljima i, kako ste rekli, putovala do škole kroz šumu 2,5 sata. Njeni roditelji su se plašili od divljih životinja i ona sama i bilo im je zaista preteško. Živeli su u veoma strašnim uslovima. I eto, nedavno je bilo i njihovo useljenje. Kupili smo im novi dom. Taj dom se nalazi u civilizovanom mestu. Sve im je blizu, blizu im je škola. Devojčica ima sve ono što je oduvek želela zajedno sa svojom sestrom i sa roditeljima. I eto, sada su presrećni. Tamara, kada vas ljudi kontaktiraju, šta vam kažu? Kako izdvojite koji je slučaj za vas? To je najteže. Verujte mi da ja svakodnevno slušam neke probleme, pa tako čak me i ljudi sretnu, pa onda onako krenu da me grle, da plaču. Meni mnogo teško bude ili me zovu telefonom, šalju mailove, poruke. Bude mi teško iz razloga što ja ne mogu svima da se tako brzo odazovem, jer je zaista mnogo porodica, zaista je mnogo teških priča, ali eto, sve više i više radimo. Naš tim je sve veći i veći i šta da kažem, nadam se da ću u skorije vreme uspeti da se odazovem svima koji su me nedavno zvali. Da li dolazite u situaciju i na koji način morate da odbijete nekoga? Da li dođe do griže savesti, da preispitujete možda sebe, da li ste pogrešili, da li je ipak ovoj porodici pomoć bila neophodna? To je jako težak zadatak. To je jako težak zadatak i jako je teško i raditi sa ljudima. Naravno, imala sam i situacije gde su pomoć tražili ljudi kojima to zaista i nije potrebno, jer, kao što smo i rekle, nekako oni osete da mogu ili misle da mogu da uzmu tu pomoć. Čak mnogi misle pa ona ima 21 godinu, ona je mlada, ne zna ona ništa, ajde da zovem, ona će da nam sredi kuću, ali varaju se jer ja vrlo dobro procenim zajedno sa svojim timom o kakvoj porodici je reč, o kakvim ljudima se radi, pa tek onda pomognemo. Kako se prave te procene? Pa prave se tako što u tom kraju uvek pitamo komšije da nam kažu nešto o toj porodici, da li su vredni, da li su radni, zašto je došlo do takve situacije, a i naravno u razgovoru sa njima to je jedina prava procena, vidimo da li oni zaista zaslužuju pomoć ili ne.
Tamara, govorili ste da postoji različit vid opstrukcija. Čak u jednom intervju ste rekli postoje ljudi koji gaze po mom radu. Kakve su to opstrukcije i kome uopšte padne na pamet da na bilo koji način omalovaži sve ovo što radite za svoj narod? Tako je. Mnogo je prepreka, ali znate kako, ja sam iz malog mesta. I onda u tim manjim sredinama ljudi generalno ne praštaju uspeh, to je činjenica, ali to je u manjim sredinama toliko izraženo da je to neverovatno. Tačnije, ja sam iz Vranja i mogu slobodno da kažem da se ponosim time što sam iz tako malog mesta uspela da napravim sve ovo, ali neki moji sugrađani nisu srećni zbog toga i pokušavali su na razne načine da gaze po mom humanitarnom radu, da me spuste, da ne znam ni šta ja više, ali ja im nisam dozvolila jer znam koliko sam sebe dala, koliko je bilo tu odricanja. Pa evo, navešću jedan primer. Kada sam bila mala i kada sam imala tu borbu sa prstima, sećam se na jednom takmičenju mene je jedan dečak tukao. Ne znam iz kog razloga ni dan danas, verovatno je video neku slabost u meni. Ja sam se vratila kući sa ranama na vratu, gađao me kamenjima. I nedavno sam videla u komentaru negativne komentare od strane njegovih roditelja. Eto, dakle, zaista mi nije jasno otkud ta tolika mržnja i kako se ljudi nose sa tom mržnjom iz neke ljubomore. I neće mi biti nikada jasno to, ali pokušavam da ne obraćam pažnju na te negativne komentare i na sve to, jer zaista ima mnogo ljudi koji mi upućuju lepe reči i podršku i bez njih ništa od ovoga ne bi bilo moguće. Tamara, apsolutno se slažem sa vama i želim da iskoristim vaše gostovanje, da nam vi kažete na koji način se može doprineti vašoj fondaciji, na koji način mogu drugi ljudi da pomognu koji imaju volju i želju. Sve informacije su na sajtu Fondacija Tamara Misirlić i na društvenim mrežama takođe. Tamo ima i kontakt. Svi oni, kao što sam i rekla maločas, koji su raspoloženi za korektnu saradnju, ja sam takođe tu. Tamara, hvala vam najlepše na večerašnjem gostovanju. Moj jedini komentar može da bude hvala za sve što radite i samo tako nastavite. Hvala vama.